Srbijo oče i majko, Srbija najlepša bajko, kako to lepo zvuči, jeli? Ali u ovoj situaciji ne jedan pomalo zastrašujući prizvuk. Već je vidio da se noćas događaju tamo negde po Crnoj Gori dva velika skupa, jedan na Cetinju, drugi u Podgorici, da se neverovatna masa ljudi skupila u Podgorici i da je ta masa spremna da krene da li noćas, da li sutra prema Cetinju, da stignu do manastira Cetinskog da bi tamo bio ustoličen vladika Joanikije. Kako će to završiti, bojim se da neće biti dobro. Bojim se da su i jedna i druga strana vrlo ozbiljno naoštrene da stvari reše u svoju korist, a u takvoj situaciji ja se bojim da ćemo imati moguće i krvoproliće. Da li će se to desiti, znaćemo već kroz nekih 10-12 sati, možda i ranije, ali u svakom slučaju, jako mnogi misle da to ne treba da se dogodi, da to ne treba tako, da to treba mirno. Mi smo došli do tog prelomnog momenta kada mora jednostavno, neke stvari moraju da se raščiste na bilo koji način. Znači, mi ovo moramo da presečemo jer nas čekaju mnogi drugi problemi. Toliko toga se događa u zadnje vreme i sami vidite da se mnoge stvari događaju, vrlo čudne stvari, znate. Pogledajte te zvaničnike iz tog, recimo, kriznog štaba, iz vlade Srbije, iz raznih institucija, oni su potpuno pogubljeni, oni su potpuno dezorijentisani. Jedan priča jedno, drugi priča drugo. Oni više ne znaju ni šta pričaju, oni više ne znaju ni u šta veruju. Verujte mi, oni znaju manje od mnogih ljudi koji su dobro informisani. Definitivno mi živimo u jednom jako interesantnom vremenu. U jednom vremenu u kojem nije dosadno. Primetit ćete da se stvari jako brzo događaju. Primetit ćete, neko će reći, vreme se ubrzalo. Da li se vreme ubrzalo ili se nije ubrzalo, ja zaista to ne mogu da vam kažem, ali i meni se čini da nekako se sve stvari prebrzo događaju. To je tako zato što nekome se jako žuri. Neko hoće da što pre dođe do svog cilja, neko hoće da što pre ima svoje podanike onako na onaj način na koji je on zamislio, i ti neki ljudi nam pripremaju nešto što bi mogao sa sigurnošću nazvati jednom užasnom, strahovitom tranzicijom koja do sada nije viđena u istoriji čovečanstva. Nas čekaju takvi lomovi, nas čekaju takvi preokreti, nas čekaju stvari koje će se isto u vrlo kratkom vremenu događati, koje će menjati lice zemlje, koje će menjati geografiju, koje će menjati nacije, koje će menjati klimu, koje će menjati, dobro, oni tvrde da postoje te klimatske promene, ali to nije to. Ovo što će slediti, to će biti nešto potpuno drugačije i to će biti mnogo brže. Ja, kao što vidite, ovo leto kako je bilo, ja verujem da će sledeće biti još žešće. I to ne može biti klimatska promena, znate. Klimatske promene se događaju, to traje desetinama, stotinama, hiljadama godina, znate. Biste vi došli iz nekog vrelog doba u neko ledeno doba, tu mora da prođe 1000 godina. Znate, ne može jedno leto da bude hladno, drugo leto da bude ovako kao što je ovo. Kaže da je juli najtopliji mesec od kad se vrše merenja u Srbiji, a verovatno i u drugim zemljama u okolini, možda i u svetu, ne znam. Ali u svakom slučaju neko to radi, neko to nama serviram, neko to nama priprema i neko uključi tu mikrotalasnu rernu koja posle zagreva gore te više slojeve atmosfere i naravno tu toplotu nam lagano spušta dole. I šta je posledica toga? Posledica toga je
da ćemo vrlo brzo ostati bez hrane. Iz nekog razloga do mene je stigao neki klip, ja ne znam da li je to tačno ili nije tačno, treba tek da krenem da se raspitujem na tu temu, ali nešto što je navodno stiglo iz Sjedinjenih Država, gde vlada bukvalno plaća poljoprivrednicima da unište rod koji imaju ovogodišnji, znači šta god da gaje od poljoprivrednih kultura, da jednostavno to spale, da to unište na bilo koji drugi način. Kaže, jer ako vi to ne učinite, uradit ćemo mi to sa onim Orange agentom koji su koristili u Vijetnamu, one defolijante i tako dalje, što je opet loša varijanta, jer tu onda dolazi do zagađenja zemljišta i tako dalje, ali koliko vidim ima to više nije bitno. Znači, glad će uhvatiti i Sjedinjene Američke Države, ako je to tačno, a kažem, trudit ću se da to proverim, da vidim da li je to zaista tako. Tamo su u tom klipu čak pokazuju i neka dokumenta i pojedini ti tamo njihovi seljaci koji se bave poljoprivredom su pokazivali planove koje su im dati, kako ni na koji način to da odrade. Tako da, meni je to monstruozno, znate. Mislim, isto kao što mi je monstruozno ova cela priča sa vakcinama i sa tim ljudima koji praktično će posle, ne znam, ente neke vakcine postati potpuno zombirani, koji će postati kiborzi koji će izvršavati naređenja koje budu čak dobijali putem neke elektromagnetne mreže. Da li će to biti 5G? Znate, mi sad taj 5G koristimo koje je jedno opšte mesto kao nešto što treba da označi skup nekih elektromagnetskih zračenja koje će nas dovesti do svega toga u pravcu tom u kojem se već krećemo. Ono što je evidentno, to je da zaista, ja sam danas bio negde tamo, sedao u nekom kafe u Bašti, baš preko puta Kalinićeve pijace, i uključio sam taj Elektrosmart, tu aplikaciju na telefonu, i zaista mi se pojavilo čitavo more onih unknown device koji se javljaju navodno kod ljudi koji su vakcinisani Pfizerom i AstraZenecom. Ako imate u vidu da će stići u oktobru, možda i ranije, ta Moderna, koja je isti tip vakcine kao i Pfizer, ako imate u vidu da će i ta nova Pfizerova vakcina verovatno uskoro biti na dnevnom redu, da će i ona biti verovatno preporučivana kao četvrta doza, jasno je sve u kom pravcu ide cela priča. Znate, ako mi imamo te hemije koje deluju na naš DNK, deluju naš genetski kod, koji mogu da izmenjuju čak taj genetski kod, to znači da ćemo mi uskoro biti bukvalno pod kontrolom tih ljudi koji nam sve to serviraju. Zato je njima jako bitno da se svi vakcinišu, zato će oni vršiti pritiske na sve strukture ovog društva. Prvi korak je već u toku, znači to su državni činovnici bilo kog tipa, sad su trenutno na tapetu lekari, zato što je krenuo taj talas, jeli, i sad za Boga taj lekar koji nije vakcinisan, on može da zarazi onoga pacijenta koji je vakcinisan. E sad, to meni malo nelogično zvuči, ali ajde da kažemo da i jeste, tako je. A šta ako imamo lekara koji je izneo taj COVID, koji je radio u crvenoj zoni, znači sve ovo vreme, koji je izneo taj COVID na nogama i nije osetio da ga ima, koji ima antitela na nivou 150-160, svog prirodnog imuniteta koji je uvek bolji nego onaj koji se dobija veštačkim putem. A šta ćemo sa tim lekarom kad njega teraju isto da primi vakcinu? Zašto bi on primio vakcinu, meni to zaista nije jasno. On ima svoj prirodni imunitet i naravno da je to mnogo bolja varijanta i naravno da je on mnogo bolje zaštićen i naravno da će i njegovi pacijenti biti mnogo bolje zaštićeni ako se već tako gleda. I oni sami kažu da je vakcinisanje ljudi mogu da prenose zarazu. Koja je onda poenta?
Osim toga, da nas prinude sve da se vakcinišemo i da onda mogu da nas polako uključe u svoju rernu, da nas ubace i da onda mogu da nas zaustave kad odemo predaleko, da mogu da nam blokiraju sredstva na tekućem računu, da mogu da nas oteraju s posla, da mogu da nam naprave zdravstvene probleme i čitav niz konsekvenci koje sledi iz toga što je li pripremljeno da se dogodi. Ja jednostavno ne mogu da se pomirim s tim i ja definitivno sam jedan od onih ljudi koji po bilo koju cenu neće pristati da bude vakcinisan. Znači, ne pitam šta su posledice, niti me zanima, ali definitivno i sigurno tvrdim sada u ovaj objektiv ovde da ovaj čovek koga gledate neće biti vakcinisan. Neće biti vakcinisan Milom. A da bi me vezali, bojim se da će i to malo teško ići. Prema tome, na vama je da odlučite. Ja nikoga ne teram ni da se vakciniše, ni da se ne vakciniše. Vi dobro proučite sve. Poslušajte jednu i drugu stranu. Zapitajte se otkud toliko nelogičnosti u celoj toj priči. Znate, vrlo su nelogične stvari. Mi od samog početka imamo nešto što ne možemo da podvedemo pod ono generalnu, kako da kažemo, definiciju epidemije. Znači, mi imamo nešto što je bolest koja menja se, koja čak i u početku nije imala niti jasan tok bolesti, niti kliničku sliku jasno definisanu, koja se strašno čudno ponaša. Znači, čak i ti smrtni ishodi koji su se događali iz potpuno različitih razloga. Znate, ako neko umire od bolesti koja deluje, ne znam, na nivou krvi, ako je to koagulacija krvi, onda se to događa svakom pacijentu koji umire. Ako je to nešto što sprečava zgrošavanje krvi, što izaziva masovna krvarenja, onda ljudi svi umiru od toga, znate. A onda je bilo, ljudi umirali kao umro je od COVID-a, ali svaki na svoj način. Nema to meni logike, mora da postoji nešto, ne neki pravac, mora da postoji nešto što bi nam bilo jasno da se upravo radi o toj bolesti. Ni dan danas, uprkos velikoj nagradi koja je raspisana za izolovanje ovoga virusa, ni dan danas još taj virus nije izolovan. Znači, ono što vi gledate kao slika virusa, to je nečija imaginacija napravila i neki umetnik je to oslikao i vi sad imate kao neku sliku kako bi to trebalo da izgleda, ali baš nisu sigurni da to tako izgleda. Jer za Boga nisu ga ni videli. Cela priča uopšte oko virusa je dosta čudna. Znači, kako ćemo sad mi da to definišemo ako to virus, zna se, rađeni su neki veći eksperimenti, to je naravno strogo zabranjeno da se koristi u protokolima za lečenje, ali vidite, najviše deluju antiparazitni lekovi, oni su najčešće upotrebljavani i prilično su delotvorni. Ako uzmemo da taj hidroksihlorokin, koji su u početku koristio najviše, i kasnije ivermektin, koji se već sad koristi u 15-ak zemalja, imaju dosta uspeha u, naravno, početnim fazama bolesti, pa i u kasnijim fazama bolesti. Gledao sam neka istraživanja koje su do duše i zaista rađene na malom uzorku, ali već tu se vidi da to ima nekog efekta. Zašto jednostavno istraživanja ne nastave dalje u tom pravcu, nego se toliko pritiska sa tim prokletim vakcinama? Znate, ne znam. O tome ćemo sigurno još pričati i to će biti tema u narednih ne znam koliko priča, ali a ono što bi još hteo da dodam sada na sve ovo i u celu ovu priču, to jeste da je školska godina počela, da niko ništa nije uradio i da sam ja šokiran, da sam ja toliko unesrećen prosto što će deca morati da se uklope u tu šemu. Znate da ni jedan roditelj nije izašao
da kaže bilo šta, bilo gde. Znači, ja ne znam da li je bilo ispred škola nekih protesta, ali definitivno to bi neko snimio i negde bi objavio, pa bi to kružilo mrežama, pa bi video. Ali ja ništa, zaista ništa nisam video osim jedne nastavnice profesorke koja je protestovala ispred ministarstva u Nemanjinoj ulici i koja je zahtevala ne znam ni ja šta, imala je neki svoj zahtev, ali koliko ja znam, to je jedina osoba koja je pokušala nešto da urade. Drugi niko, ništa. Ljudi, pa da li je moguće da vas toliko ne zanimaju sopstvena deca? Pa mene izgleda više zanimaju vaša deca nego vas. Kako možete to da dopustite? Kako možete da dopustite da vam sutra pokupe dete i da ga odvedu na vakcinaciju? Pa vidite da su oni sve to pripremili. Vidite da postoji uredba iz 2016. godine koja govori upravo o tome kako će se to rešiti. Tako što će se redefinisati pojam vakcinacije, tako da to više neće biti invazivna metoda, nego će biti, ne znam, tamo napisali su šta i kako. Čini se još 2016. tu postavku napravili i to je trebalo juče u petak, znači da se u Skupštini o tome rešava. Nijednu jedinu vest vi nemate, ni jednu mediju o tome šta je Skupština juče radila i šta je odlučila. Znači, vi nemate uopšte nigde informaciju, ni na ovim takozvanim režimskim medijima, ni na onim takozvanim opozicionim medijima. Ja vam tvrdim da svi ti mediji rade na istom koloseku. Samo jedan priča jedno, drugi priča drugo, navodno su sukobljeni, a u stvari svi sprovode jednu istu agendu. I po tom pitanju su potpuno saglasni. I tu nema nikakvog razgovora da će oni odstupiti od toga. Mene to užasava. Znate. I zato sam vam rekao, pritisak po mrežama mora da bude užasan. Oni moraju da se pritiskaju na svakom koraku. Znate, ja gledam koliko su oni nedosledni. Koliko, recimo, ta Darija Kisić-Tepavčević je pre neki dan izjavila sa trećom dozom vakcine bit ćemo imuni godinama. Isti dan druga lekarka, koja je isto neki epidemiolog, infektolog ili šta već, kaže sada je već sasvim izvesno da posle treće doze će morati da bude i četvrta doza. I to vrlo brzo. E sad, ko je od njih dve u pravu? Kome da verujemo? Naravno, tu će doći veterinar Šekler koji će nam reći šta je istina. A on će reći, ja to znam, jer ja sam to probao na prasićima. A vi, ako ste prasići, pa izvolite, gospodo, dajte svoje prasiće iz škole, pravo ih odvedite na vakcinaciju i ja ne znam šta drugo da vam kažem, zaista ne znam šta drugo da vam kažem. Tu se provlače takve vesti, ne znam, kao navodno postoji da je neka COVID ambulanta na Novom Beogradu koja je samo za decu, pa je danas 24 dece tamo došlo, pa je od tih 24, 19 recimo, bilo bolesno, testove su im radili, navodno su pozitivni na COVID. Pa da li je moguće da gutate takve stvari? Da li je moguće i šta se dešava sa tom decom, sa kojim simptomima su oni došli tu? Sve i da je tačno da je tih, ne znam koliko dece, pozitivno, u gradu od 2 miliona stanovnika. U gradu od 2 miliona stanovnika ima 200, 300, 500 hiljada dece. Znači, moguće da vi gutate tu priču i da je to za vas vest? Kao kad kažu, znate, ove nedelje u Indoneziji 100.000 novoobolelih je. Da, ali vam niko ne kaže da u Indoneziji ima 200 miliona stanovnika. Pratite cifre, stalno pričam, cifre, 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 to pratite. Znači, ne dajte da vas odlače na pogrešan put. Oni vas upravo to rade. Oni vas odlače na pogrešnu stranu da vam skrenu pažnju na ono na što oni hoće da, na ono u što hoće da vi gledate. Nemojte to. Znate, pokojni Duško Radović je rekao, znate, obratite pažnju na one ljude koji vam skreću stalno pažnju na leteće tanjire. Dok se vi zamajavate i gledate u nebo, nešto će vas izdžepariti iz džepa. Znači, to je to. Oni vama govore o letećim tanjirima, vi blenete gore, oni vam džepare iz torbe i iz džepova. Znači,
mešetari, vrhunski mešetari, mislim, za mene nisu vrhunski mešetari, za mene su jajare, ali za vas ispada da su vrhunski, jer vi gutate sve što vam serviraju. Čak i kad su deca u pitanju. Molim vas, ljudi, pa pokrenite se, probudite se. I zato ja kažem, evo, u jednoj komunikaciji putem Vibera sa svojim prijateljem jednim, on kaže, ja ne bih voleo da se ništa noćas ružno dogodi, ja ne bih voleo da dođe do tog obračuna. Ja kažem, da, ja bih voleo. Zato što kad tu, na jednom mestu, nešto krene, onda će se valjati dalje. Pa kaže, znaš, to ne valja. Ma znam ja da ne valja, ali u ovom trenutku mora da postoji neka žrtva. Znači, mora neko negde da se žrtvuje da bi se pokrenula lavina. Onog trenutka kad se pokrene lavina, a vi pogledajte samo što se po svetu dešava, uprko svim zabranama, uprko svemu, svim blokadama koje postoje, u svetu probija se ta slika i vidi se da se ljudi strahovito bune. To su strahoviti okršaji sa policijom. I ljudi tu i tamo i dobijaju negde neke male bitke, ali jednostavno shvatate, jedna bitka ne znači dobijen rat. Mi smo neke bitke dobili i dobro je bilo, shvatate, ali šta nas onda zaustavi, šta nas stopira? Zašto ne nastavimo dalje? Samo jedan korak dalje nas čini pobednicima. Možda dva, tri koraka. Znate, opet ta okupljanja. Pustite okupljanja, pustite ulicu. To je 20. vek, to je prošli vek. Ne rešava se više ništa na ulici. Da se rešava nešto na ulici, ne bi oni vama ubrizgavali RNK vakcine. Shvatate? Pa oni će vas kontrolisati šta će trebati policija, šta će trebati vojska i bilo kakva sredstva da vas zaustavi, kad će jednostavno da vas isključe ako budete poželjeli. Oni će u jednom trenutku znati šta vi razmišljate. Ljudi, pa ne možete shvatiti dokle je tehnologija otišla. Mi pričamo o nanotehnologijama, oni su već zagazili debelo u pikotehnologije. Mi smo mali da bi znali šta oni sve znaju. Oni imaju iskustva hiljada i hiljada naučnika koji rade samo za njih. Nijedan od njih ne radi za nas. Jer oni od njih zavise. Oni zavise i od njihovih novaca i od njihovih sredstava i od svega. Oni su im finansijeri, oni rukovode njihovim životima i oni se neće odreći toga. Jer ni taj naučnik neće da izađe iz svoje zone komfora. Kao što većina ljudi ovde nas neće da izađe iz svoje zone komfora. Svi hoćemo da imamo neku bezbednost, svi hoćemo da budemo negde sigurni, ušuškani i to. I ne bi ja sad da tu nešto remetim. Jel ko znaš na šta to može da izađe? Morate biti spremni na žrtvu. Morate biti. I molim vas, poslušajte me, napravite bar malu zalihu hrane u kući. Bar ono što može duže da stoji. Imajte hrane za bar 10-15 dana u kući. Imajte vode u kući bar 50-100 litara. Nije teško, verujte mi, vrlo se lako može desiti da dođemo u situaciju da budemo odsečeni od svih resursa. Znači i hrane i vode pre svega. Molim vas, poslušajte me, jednom me poslušajte. I budite mi dobro. I do sledeće nedelje i sledećeg slušanja. Zbogom.